Ovih dana, Jovane, ti si se vratio s jednog jako značajnog takmičenja, takmičenje prvenstva Evrope u brzom hodanju u kategoriji juniora, je li tako, prema oceni stručnjaka, visoko 12. mesto u veoma jakoj konkurenciji. Kakav je sada tvoj doživlje kada si učestvovao na ovako značajnom, velikom prvenstvu? Kako ti kao mlad takmičar, kao mladić, dečko koji je počeo se bavi brzim hodanjem tek pre 2-3 godine? Ovo mi je drugo veliko takmičenje. Prvo je bilo svetski kup u Rimu, održano pre oko mesec i po. Ovo mi je veliki podsticaj za dalji rad, daje mi puno snage. Video sam kako se drugi takmičari ponašaju, kako treba ja da se ponašam. Dosta toga sam naučio, a takmičenje, to je bilo prvo takmičenje za prvo evropsko takmičenje za mlađe juniore. Učestvovali su 46 države, od toga na takmičenju bilo 24 hodača i koji su ispunili norme, ali ja ne gledam da sam 12. od tih 24, nego 12. iz cele Evrope, jer tu su i deca koja nisu ispunila te norme. Da li je trka bila teška? Imajući u vidu i vremenske uslove. Trka je bila izuzetno teška, bila je stvarno velika vrućina, nekde oko 40 stepeni. To je dosta uticalo na moj rezultat. Imao sam vreme za drugo mesto, ali šta je tu, zadovoljen sam 12. mestom. 12. mesto u Evropi nije mala stvar. Od prvi i drugi kilometra ide nekako i lako bilo, ali posle vreme učinilo svoje. Počeo sam do 7. kilometra, sam pao, skoro svi su me prestigli, bio sam tu negde među poslednji dvoje, troje. Dakle, imao si dobar tempo, je li tako, do 7. kilometra? Do 2. kilometra dobar tempo, pa sam pao do 7. i posle tamo poslednje 3 kilometra počeo sam da sustižem takmičara ispred mene i prestizao sam ih i stigao sam do tog 12. mesta. E sada, to je jako važno, naravno ti si mlad takmičar, ali stručnjaci govore da se radi o jako velikom talentu i to treba naravno i dokazati kasnije kroz rad, takmičenje i sve to. Kada te umor sustigao, o čemu si razmišljao? Da li je tu bilo možda i podstreka sa strane, bilo da se pomogne, ili sam borio sa svim tim kilometrima, sa rivalima, sa vrućinom, sa zamorom? Pa to je bio jedan trener, on me razočarao jer je sedao samo jedan kilometar i video da mi je teško i posle otišao. A što se tima tiče, bili smo ja još 15 takmičara, nisam nikog video na stadionu, to mi je baš teško palo, ali tu su bili Grci i mnogo smo dobri prijatelji s njimi i oni su me bodrili. Čuo sam ajmo Serbija i to mi je bio veliki podsticaj i išao sam dalje koliko sam god mogao, borio sam se sam protiv sebe. Da se izdrži, da se dočeka 10. kilometar, je li tako? Tako, samo sam čekao na jednoj tabli piše koliko krugova, samo sam čekao da piše jedan krug, poslednji krug, da završim trku. Dobro. Brojna su takmičenja pred tobom, to je sigurno i sjajna karijera, pod uslovom da budeš vredan i naravno da te dobro služi zdravlja, nema razloga tako ne bude. Ove godine, odnosno ovog leta, da li ima još takmičenja? Pa sad tu negde krajem septembra prvenstvo Srbije ima i tamo možda krajem avgusta idem u Grčku na neki kamp i ja mislim da je to što se ove sezone tiče i tamo od januara kreće nova sezona i nova takmičenja. Hvala, želimo ti mnogo uspeha. Hvala vam i samo hoću da se zahvalim. Juče kada sam stigao, tu su bili Nenad Đorđević i njegova porodica, moj trener Predrag Krstović i terapeut Vesna i naravno moja porodica, oni su me dočekali, baš su me obradovali i veliko, stvarno veliko, puno hvala za njih i za Vesnu. Imao sam problem neki sa kolenom, upala tetiva, ona mi je pružila sjajne terapije, ništa nisam osjećao tokom trke, veliko hvala.